Retro Playboy. Pa šta ako sinoć nisi ulovio koku? Ajde, Petić, ustaj, danas je novi dan, jer ti si strašan, Peto. Dobro jutro, lavice. Popito šoljicu samopouzdanja, nabaci štiklice na oštri kanđice, rastrdi taj konfres kol. Sad će da vas probudi ovaj miris jutarnji. Dobro jutro, džezveri. Šta piju, džezveri? Piu, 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 piu. Doncafe. Miriše na dobro.